U okviru programa Dečije nedelje danas je u prostorijama osnovne škole Milinko Kušić u Ivanjici održana debata na temu Učionica bez nasilništva. Predavanje su realizovali članovi učeničkog parlamenta u saradnji sa profesorom razredne nastave i rukovodiocem stručnog veća Olgicom Cvetković. Događaju su prisustvovali učenici mlađih razreda ove škole i korisnici dnevnog centra Sunce. Tokom trajanja debate učenici su odgovarali na pitanje kako treba postupiti kada ih neko maltretira u školi i van nje. Deca su bila poprilično zainteresovana za ovu temu, učestvovali su u razgovoru, pričali o tome kako treba delovati ukoliko dođe do toga da ih neko maltretira. Nadamo se da smo ovom današnjom debatom postigli cilj da se nasilništvo smanji i da deca shvate kako se na nasilje odgovara nenasiljem, da svaki konflikt, to jest sukob, reše mirnim putem. Koliko iz vašeg iskustva, koliko zapravo nasilja ima u ivaničkim školama? Nemam podatke za ostale škole. U našoj školi su to neke sitne razmirice, nesuglasice među decom. Nekada se to rešava tučom. Mi imamo časove odeljenskog starešine, organizujemo časove građanskog vaspitanja, pričamo o tome koliko je lepo pričati žirafećim jezikom, slušati žirafećim ušima i da budu drugari koji će sutra nastaviti da se druže, da gaje drugarstvo i da sve probleme, naglašavam još jednom, rešavaju mirnim putem. Ja sam se trudila da ove godine budu prisutni učenici prvog i drugog razreda, s obzirom na to da imamo na tom uzrastu najviše svađa i da kažem tuča, nisu to neke velike tuče, znači sve to ono što spada u staž, znači kako deca odrastaju, to se i dešava i mislim da su shvatili ili ako su shvatili delić, mi ćemo biti zadovoljni. Kakve su današnje generacije u odnosu na neke prethodne koje iskustvo imate, jesu li bolji ili loši? Pa, kada se osvrnemo na prošlost, na period kada sam ja bila đak, možemo da kažemo da su deca mnogo više poštovala svoje nastavnike. Mnogo se manje tada govorilo o pravima učenika, pričalo se mnogo više o obavezama, a u današnje vreme, kada u prvi plan stavljamo prava, pa tek obaveze, čini mi se da učenici mnogo manje poštuju i svoje drugare, a i svoje nastavnike. Mislimo da će se to i promeniti. Mi smo danas imali debatu o nasilju, gde smo našim drugarima, đacima mlađih razreda, predstavili kako da se borimo protiv nasilja, kakve su situacije kada nas neko maltretira, kako trebamo da se postavimo i koje ponašanje i stav da zauzmemo. Kakav je vaš utisak? Jesu li oni uopšte shvatili šta je nasilje, kako počinje, kako se završava, kako se protiv njega treba boriti? Mislim da su dosta shvatili, dosta su učestvovali, bili su veoma dobri i imali su dobre odgovore i dobra pitanja što se tiče nasilja, pošto su oni postavljali neka. Mislim da su dosta shvatili s tim da se dosta više sada radi na nasilju, protiv nasilja i kako da se deci pridoči nasilje i njihovo ponašanje prema drugarima. Imali nasilje u ivanjičkim školama? Ne toliko, to su neke manje i to u manjim odeljenjima, u starim odeljenjima i nema. Više su to neke manje razmenice i svađe. A šta se podrazumeva pod nasiljem konkretno? Gde počinje nasilje nastavnika, odnosno profesora nad decom? Ružne reči, omalažavanje, zatim govor da oni ne znaju nešto, da ne mogu da nauče, da oni nisu sposobni za to, to su negde oblici nasilja koji nastavnici vrše nad đacima. To kod nas u školi nema i uopšte jako su dobri nastavnici, dosta se trude da objasne i da ne dođe do toga uopšte nasilja nad decom, niti nasilja među drugarima, niti nasilja nad učenicima, nad nastavnicima. Koliko su recimo najmlađi današnji učesnici debate prevačići shvatili ovo predavanje? Oni su imali najviše pitanja, oni su dosta postavljali pitanja, dosta su shvatili, dosta su odgovarali na pitanje, imali dobre odgovore. Imali su i primere koji su oni davali i jako su dobro shvatili i primili ovo što smo im govorili. Naučili smo da nasilje nije dobro, da ako neko nama to ne vrši, da ne treba ni mi njemu. Jednostavno ono što ne želimo sebi, ne treba ni drugima da radimo. Da nekad treba da ustanemo, ne treba da ćutimo, da se sakrijemo, nego da podignemo glavu i da kažemo ostavi me na mir, zašto nasilnik neće očekivati da smo to rekli. I onda će on dobiti taj sticaj malo da nas ostavi.
ali ako ćutimo, on će dobiti tu još veću moć i onda će nas još više maltretirati. Pa u mom razredu nema baš toliko, možda se desi nešto malo, ali to baš ne mogu da nazovem nasiljem. Jel to je neka kao svađa malo? Pa to obično neko se raspravi, pa neko nekoga gurne i onda se to malo završi. Neko se poseče ili tako nešto. Da nasilje nije dobro za nikoga i da nije baš povoljno da se vrši nasilje na drugima. Kada nekoga tuče ili kada ga maltretira fizički, psihički i tako dalje, to nije dobro. I, je li neko da. Nekad na tebi vršio neku vrstu tog nasilja, ali možda ti pričaš sada? Pa nije. A ti prema nekom drugom? Pa nisam, zato što sam ja većinom sa svima dobar i dosta se družim sa svima i skoro nikada nisam doživio nasilje.